Aleksandar Vučić je pre dva dana otvorio 5,5 km autoputa prema Merdaru. Nazvao je autoput autopute mira. Danas, dva dana kasnije, pola autoputa nema. Dakle, ili Aleksandar Vučić rekao neistinu i ne gradi se autoput, već se izgradio običan magistralni put, ili je neko za 24 sata ukrao pola autoputa. Polazeći od toga da predsednik ne bi trebalo da laže, zaključili smo da je jedina opcija krađa. Zato smo danas podneli krivičnu prijavu ovde u Republičkom tužilaštvu za krađu 5,5 km autoputa čija je vrednost više miliona ili kako to bude u Srbiji više desetina miliona evra. Inače, niko nikada nije otvarao 5,5 km autoputa. A ono što je još gore i što pokazuje šta radi ova vlast sve vreme, tih 5,5 km nije autoput, već samo jedna traka, običan magistralni put. I ono što je najgore, Vučić kaže otvaram autoput, tu su desetine funkcionera, predstavnici Evrope, mnogo novinara, i osim što sam ja primetio u jednom izveštaju N1 televizije, niko ne kaže to nije autoput, čoveč. Niko ne kaže car je go. I ovo je u stvari model po kome Srpska napredna stranka vlada. To je laž pokrivena medijima. I tako za sve ove godine slušamo da se grade autoputevi, da smo pobedili inflaciju, da imamo najveći ekonomski rast u Evropi, da smo se najbolje od svih izborili sa koronom, da smo šampioni investicijama, da nas je manje za 11 godina, kako kažu, samo 495.000, da nas ceo svet kao državu i naše rukovodstvo poštuje kao nikada u našoj istoriji. A istina je da nema autoputa, a da i tamo gde se autoputevi grade, se grade po cenama koje su tri puta veći nego u zemljama regiona. Istina je da smo po inflaciji, odnosno rastu cena, pre svega hrane, samo od Mađara gori u Evropi. Čak i Ukrajini koji je u ratu je niži rast cena hrane i niža inflacija. Po ekonomskom rastu u prvom kvartalu ove godine smo najslabiji u regionu. Ubeđivali su nas da nas je od korone umrlo samo 20 i nešto hiljada samo. I da smo po tome najbolji u Evropi. Ispostavilo se da je to preko 50.000 i da odnosno na broj stanovnika je samo Bugarska lošija od nas. Direktne strane investicije danas, kojima se toliko hvale, u bruto domaćem proizvodu učestvuju sa 7,1%, a 2011. kada kažu da ih nije bilo, 9,4%. Za 11 godina broj stanovnika ove zemlje se smanjio za petinu, za skoro milion, a ne 495.000, što se vidi iz podatka da je prvi razred srednje škole u Srbiji ove prethodne školske godine upisalo za petinu dece manje nego što je to bilo pre 11 godina. O tome kakav je položaj ove zemlje u svetu njenog rukovodstva ne bih trošio reči. Svi nas tretiraju kao zemlju čije će rukovodstvo da prihvati sve što mu se traži zarad ostanka na vlasti. Građani kad odu u bolnice, vide da priča o zdravstvu koje se razvija, koje sjajno napreduje, nema veze sa istinom. O obrazovanju, o stanju obrazovanju, bolje da ne govorim. Nažalost, postali smo zemlja u kojoj su se ove laži postale normalne. Dakle, živimo u zemlju koja nema normalnost. Tu normalnost nam je ukrala Srpska napredna stranka. Oni su kradljivci normalnosti. I zato više desetina hiljada ljudi svake godine ode iz ove zemlje. I ne kažu oni da tamo gde su otišli je sve sjajno i bajno, ali kažu ovde se živi normalno. I ja znam da će opet odgovor biti u raznim gostima, na Pinkovima, Happy-a, tekstovima pod tabloidima, kako sam lopov, kradljivac, nasilnik i sve ostalo. To nije važno. Ja za građane Srbije imam samo jedno pitanje. Da li zaista mislite da je normalno da bilo ko svečano otvara
5,5 km autoputa i da se onda ispostavi da to uopšte nije autoput, nego običan magistralni put. Ako mislite da je to normalno, zaboravite sve što sam rekao. Ali ako ne mislite, poštovani građani, zapitajte se gde smo danas kao zemlje i kao društvo i gde ćemo ako ovako nastavimo da završimo. Izvolite vaše pitanje. Imam ja jedno pitanje u vezi sa protestima. Jutro se Miodrag Gavrilović iz Demokratske stranke izneo ideju o tome da je ova faza protesta završena i da bi u novoj političari trebalo da možda imaju značajniju ulogu pa i da budu govornici. Šta vi mislite o tome? Jel bi proces trebao da uđe u novu fazu i da li ste vi spremni da imate važniju ulogu osim učesnika? Ovaj protest je promenio Srbiju. Ljudi su izašli zbog 19 mrtve dece i mladih ljudi. Izašli su zbog nasilja koje je preplavilo ovo društvo. Izašli sa zahtevima i predlozima šta treba uraditi da bi se nasilje zaustavilo. Vlast je sve to odbila. A ono što je još gore, nijedan predlog, nijednu meru kako da se to promeni nije dala. I nama počinje školska godina za 30 dana. Prekinuta, trebalo je ranije da bude prekinuta zbog tog nasilja i zbog svega što se dešava. Ništa se nije promenilo, osim smo dobili ministarku koja je bila prorektorka u vreme Slobodana Miloševića. 90. su veliko vraćaju. Za mene je najvažnije pitanje danas, ne kako će izgledati protest, oni moraju ostati mirni, to je najvažnije. I ne da li će političari govoriti, ja nisam za to, poštovat ćemo stav većine. Za mene je najvažnije kako će naše škole izgledati od 1. septembra, ne protest. Kako će izgledati ta mesta u kome mi svi šaljemo našu decu, očekujući da bude bezbedno, da sa njima rade nastavnici koji imaju dobre plate i puno znanja i ljubavi koje već imaju, da nema vršnjačkog nasilja, a 73% dece po zvaničnim podacima reklo da izloženo bilo vršnjačkom nasilju u školi, od toga 40% fizičko. To je suštinsko pitanje, a ne kako će izgledati protest, kako će izgledati Srbija, kako će izgledati školske godine. Možda napravimo zemlju koja ne može grupa bitangi da prebije veterinara u Bogatiću zato što hoće da spreči tuču da čovjek umre od toga. Kome neće biti 20 i nešto ubistava žena. Kome neće se takve stvari dešavati. Neće biti klanova Belivuka, neki novi koji se spremaju. Kome će časni policajci biti heroji, a ne optuženi za izdaju, su otkrili državni projekat fabrike Jovanjice. I moja preporuka i kolegama iz opozicije, dajte da pričamo o tome, a ne da pričamo o sebi i o tome kako će izgledati protesti za mjesec dana. O tome će građani odlučiti, a ne mi. Mislite da će biti bilo što drugačije od septembra nego što je bilo do... Zaista ne znam, odgovorim na vaše pitanje. Ja mislim da je bilo toliko veličanstveno, toliko sjajno, toliko stvari u Srbiji promenilo, toliko ljudi shvatili gde ova zemlja ide, toliko se smanjila podrška ovoj vlasti, ovom režimu koji nas laže i koji nas uništava, da su protesti već veliku stvar uradili. Kroz dalje tog protesta, kroz našu borbu sutra za fer i poštene izbore i mogućnost da na njima građani čuju ovo što sam ja danas između ostalog ovde pričao, mi se borimo za drugu Srbiju. Jer na takvim izborima Aleksandar Vučić, Srpska napredna stranka i SPS nemaju nikakve šanse da pobede. Mogu da imam pitanje vezano sa autoputevima. Prvo pitanje, ako je u pitanju krađe, ili imate neku informaciju ko je mogao da ukrade taj autoput? Drugo pitanje, kad pogledimo svetske standarde kada je izgradnja puteva i koliko je Srbija dala za izgradnje autoputa, da li imate informaciju ko to krade autoputevi na drugim mestima u Srbiji? I treće pitanje, kako uprkos tome što je srpska javnost obaveštena da je krađa autoputeva, da su predstavnice Evrope došli, da li su oni neobavešteni ili nešto drugo u pitanju? Hvala. Počet ću od kraja. Evropska unija dala donaciju za ovaj projekat koji je bio predviđen zaista da bude magistralni put. Vjerojatno je neko radio studiju opravdanosti pa shvatio da taj put neće imati takvu frekvenciju saobraćaja jer je Toplica prazna. Kuršumlija danas nema ni 10.000 stanovnika, a taj trend za Blace i Prokuplje se nastavlja. Treba uložiti tamo u poljoprivredu, uložiti da dođu pravi domaći strani investitori, da ljudi mogu da ostanu tamo, a ne da im autoput, ako ikad bude napravljen, služi samo da što brže odatle odu. To je broj jedan. Se tiče krađe autoputa, jasno vam je šta je naša ideja i zašto smo to danas ovako podneli, a realno su ga ukrali oni
koji su na vlasti, koji su govorili da je to autoput mira, da je to sve sjajno i tako da. Se tiče izgradnje autoputa u Srbiji, svaki kredit koji je država uzela, ovde uzela od EIB-a i IBRD-a, je mora bude praćen tenderom i takvim procedurama da nema nameštanja. Kredite koji uzimamo od drugih država vode u tome da poslove dobiju razne firme bez tendera, i kineske, i ruske, i američki Bechtel, znači nema nikakve razlike. I to dovodi do toga da u Hrvatskoj naprave autoput od Zagreba do Splita, kroz one planine i sve ostalo što postoji. I on košta 4,3 miliona evra po kilometru. A mi gradimo brzu saobraćajnicu po dve trake s obe strane, od Lajkovca do Valjeva, do priključka na autoput, za 8,7 miliona evra po kilometru. Gradimo obilaznicu oko Kragujevca, 22 miliona evra po kilometru. Šta mislite kolika je krađa i kolika je korupcija na tim poslovima? Ja mislim 3 puta veća cena nego što je realno. I to je šansa sutra za Srbiju kad se promeni vlast, da se to iseče i da te pare koje danas od zaduženja ili iz budžeta idu u džepove raznoraznih velikih graditelja, domaćih i stranih, ostanu u Srbiji, da tu uložimo u obrazovanje, u zdravstvo, nove tehnologije, razvoj privrede, pa i infrastrukturni razvoj Srbije koji je neophodan. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.